Dodikove obmane polako se bliže kraju. S jedne strane, njegove navodne velike najave, a u stvari velike manipulacije, postaju sve više ogoljene, dok se on istovremeno svaki dan najviše bavi strategijama za što bezbolnije ateriranje, saopštio je predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Svi znaju da Dodikove satelitske partije deluju isključivo po njegovom nalogu, tako da je ovo jasna taktika. Nisam ja hteo, nego me oni nagovorili. To je najnovija Dodikova taktika za vraćanje u institucije BiH i zaboravljanje vraćanja vojske, indirektnih poreza i drugih nadležnosti Republici Srpskoj, saopštio je Šarović.